nije mi prvi put da sam u Pirotu, nije mi prvi put da sam u ovoj ulozi, rado se odazovem svakom povodu, povodu pozivu. Publika pristiže, jedan program je već održan, imam još jedan susret sa decom koja su prvi razred, Pirotska škola. Meni su kao pisci vrlo važni ti neposredni susreti sa najmlađom čitalačkom publikom, jer svaki pisac za decu, naročito mi koji danas stvaramo, ima na umu da je taj neposredni kontakt sa decom kao publikom važan i za sam proces stvaranja, jer mi tu negde vidimo čitalački senzibilitet, vidimo šta je deci zanimljivo, šta im je duhovito, prosto moramo da budemo u kontaktu sa onima koji nas čitaju. Recite nam kako nastaju vaša dela, da li teme vas pronalaze ili vi teme tražite? Zašto recimo dugme bez kaputa, a ne kaput bez dugmeta? To je taj reverzibilni proces. Nema tu nikakve mistifikacije. Ne dešava se često da ja tražim teme, ali teme su svuda oko nas. Znate kako kažu poslovni ljudi? Oni kažu, novac je svuda oko nas, samo ga treba prepoznati. Stvaralci kažu, teme i motivi su svuda oko nas, treba ih samo prepoznati. Dakle, ne treba ništa izmišljati, sve već postoji. Mi smo tu samo da stvari uočimo, primetimo, obradimo ih na neki estetski, logički način i probamo da u tom novostvorenom odnosu donesemo nešto novo. Sve pod zemaljskom, sve pod nebeskom kapom je i pod ovim suncem izmišljeno, rečeno. Mi samo nalazimo način da to isto kažemo na drugačiji, možda malo moderniji, neobičniji način. Eto, prosto nema, kažem, nikakve mistifikacije. Ja sam nedavno ušao opet u neki, to se retko događa, ali kad uđem u neki intenzivan stvaralački proces u kakvom sam sada, prosto ideje, motivi dolaze sami. Oni mogu da krenu za pesmu od jedne reči, od jedne neobične situacije, od nekog nesvakidašnjeg odnosa. Sve to dolazi iz svakidašnjeg sveta, iz nečega najprofanijeg, na ulici, na pijaci, u kući. Prosto samo treba prepoznati. Nekad je čovjek za to otvoreniji, percepcija nam tako prosto funkcioniše, nekada ne, nekada mnogo toga mine pored nas, a da prosto ne primetimo, a nekada uočavamo stvari koje su svakidašnje, ali jednostavno u tom trenutku smo tempirani da to vidimo. Dakle, i sad to opet može zvučiti kao mistifikacija, sam rekao da neće mistifikovati, ali tako to kod mene funkcioniše. Uglavnom za decu pišete. Malo čas rekao ste da je Duško Radović rekao da je isto pisti kao iz odrasta, ali malo teže. Da li je upravo to taj izazov da se podignete na nivo deteta? To je jedno od pravila koje vam postavio. Dakle, mi stvarajući za decu i obraćajući se deci, mi se ne spuštamo na nivo deteta, nego se na taj nivo uzvišemo. Jer za Duška Radovića dete, mislim, kad gledamo taj pedagoški aspekt, dete nije bilo neko biće koje je u nekakvoj razvojnoj fazi, pa će ono tek postati čovek, ozbiljno biće. Za njega dete je bilo biće koje ima svoju logiku, možda nama nije uobičajena kao odraslim ljudima, jer mi smo deformisani, nas život deformiše, dakle, neka najčistija logika koju mi zovemo logičkim nekakvim svetom i zapaženjem, ali on je dete smatrao svetom za sebe, dakle ne neko koji u nekoj sad fazi, ne znam, prvoj, drugoj, trećem stadiju mu nekakvog razvoja, pa mu se treba obraćati kao nekome ko tek treba da bude nešto. Dete već jeste to što jeste. I to je zapravo ključ za svakog stvaraoca, ključ promišljanja nad tekstom koji piše za dete. Dakle, nema podilaženja, nema spuštanja, nema, kako bih rekao, prilagođavanja. Prosto treba razmišljati kao dete, a da ne zaboravimo, svi smo jednom bili deca, samo treba da se podsjetimo da je to tako.